Vrate, Pa time... to sama vidiš, sediš sad s nekim, dođe glasanje da si ti u tome 98. Ajmo, ljudi, va, uči malo. Tri meseca... Ja čekam u lek, idi ti, pa ćemo da se vidimo, ide legni. Ajde, moram. Jel imaš temperaturu? Ko? Ti. Ne znam, nešto mi hladno, pičku vas. Posle... Pa nemoj da piješ tako na pamet. Izmeri, bre. Izmeri temperaturu. Oguglat će ti organizam, postaćeš rezistentan i posle ti neće pomoći kad ti treba. Ja ni ne pijem nikad lek, života, znaš. Ja nikad nisam pio nikakav lek. Dobro, nekada se popija, sad uradno mi brufen što pijem. Da, posebno to ne, ja i kad mi je nešto, ja ne pijem. Hoćeš i vrlo? Hajde sam još jedno. Kada večeras počinjem koje pove? Pola dva? Večer, da. Pola i njeno je. I tako ti kažem, rodnije. Da, ja tebe razumem i ti ne možeš ti za dan jedan da se ne opametiš, da se osoliš. Ti na 15 minuta možda imaš prebači ko ti šta kaže, neko, evo ja kako sam shvatio i sa strane i sve, znaju, poznaju te kakva si i znaju kako šta treba da ti kažu. I znaju šta te boli najviše i šta ti oviše i to je ozbiljan problem. Ma ja sam se sad istresirala što je ovaj ustao i ja kažem, ja, Ivan Marinković, rekao, ja u slučaju ne osjećam se dobro, pravim gluposti, pravim budalo od sebe, nisam dobro. Ako odem kući, hoćeš 10% daš honorara na mesečnom nivou, ne na nedeljnu, 10% za dete, da odem da nađem mir u detetu, da se smirim, svako će da me razume, ući ću u sledeću sezonu da ne popijem tužbu i to je to. I on samo skreće temu, a ovamo me savjetuje da idem. A odakle će dete... Pa ne savjetuje te da ideš i on to govori... Ne, nego si ti sa Ivanom dobar, pa si nerealan. Zato ja kažem, i ako sam s nekim dobar, ne, ja ću biti objektivan i realan. I on sam isto, ja mu sam kažem isto... On je ovde najljubomorniji na mene, samo ne znam na šta. Na šta je ljubomoran. Pa ne bi ja to tako gledao. Imate zajedno, imate blago najveće, nema potrebe. Nema potrebe, ali on ima potrebu. To ti tako osjećaš i misliš da je tako, to je tvoje. To ne može niko da ti promeni. Niti da ti neko nametne nešto drugo, ja sad svoje. Nema veze s kim sam ja dobar i da li jesam i da li nisam. To što ti kažeš, to je okej ideja i to je sasvim normalno između dva roditelja. Ti si majka, on je otac, toga ne morate vi da budete, ne znam, nija koliko bliski i šta god. On je rekao... Tiče deteta, mora sve da bude. On je rekao za jedno dete koje ide u gimnaziju, za drugo dete ga ne interesuje ništa. Ali otkud ti znaš? I bit će klip večeras, zato što moja majka ne bi lagala takve stvari. Može da slažem sa Zolu i ovo, a takve stvari nikada. I opet, dok ti to ne vidiš, ne možeš. A ti si se već oko toga i istresirala i polomila. Ne, ja sam se istresirala kad je on rekao, dobro, da, upravo si. Mogam vas, produkciju, donesite mi ovo što sam napisala. Pusti sve to, dok ti sama, brate, i ne vidiš svojim očima, ne čuješ svojim ušima, onda uzmi, stresiraj se. Ti već sve to prođeš i navučeš gnev sebi na sve i na nekoga. Jel možeš malo nekoliko puta samo da me stisneš ovim mišićem i se skroz upali od stresa? Iako znaš, iako ne znaš, razumeš? Ti odmah reaguješ, brate, kako ne treba. A to je samo tebi na štetu, njih voli kurac, legli i spavaju. Tebi ostala kavari u glavi. Jel viš koliko je to? Naravno, napet kaže. Ja odem nedeljom na masažu ovdje. Ja sam bila, sad nije bila. Bila je prošla. Hvala ti. I to je to, dok ti sve... Slušala? A znam. Jo. Ja sam skočila desu strana, ovdje se okrati.
Ja, donesite mi, molim vas, lek, ne mogu da spavam koliko me mišiće bole. Kako se osjećaš sad, što se tiče želuca i to sve? Ma, pojedem malo, povrećam. To tako kao normalno treba, ide ili? Ma, ne treba. Niko mi nije rekao da treba, ne znam. Pa ideš na neki pregled? Ne idem, treba da idem na gastroskopiju u utorak. Šta, nisi ni gladna, nisi ni razumem. Pa, gladnim ja ponekad, ali... I to je to, prođe kroz tebe i će. Pojedem nešto i povratim to što sam pojela i kao da sam jela. Viš da sam se ugojela malo, za tri dana ništa nisam jela. Ti si se ugojela? Ne. Da. Te si se ugojela? Zora mi juče kaže ugojela si se. U onoj zelenoj košulji. A zem za te ovo. Misliš? Neće da mi donesu. Ili imaš ti možda... Ne pijem ja ništa. Koji lek koristiš? Treba mi za mišiće, benzedin ili promosepam da mi opusti. Ja ni ne znam čemu. Mišićama, ovdje mi se... Ja da bi čemu to služi, svi ti rekao. Da Bog da nikad ne saznaš. Da li ti Željko dolazi ti, a? Neće, mama je bolesna. Nedostaje mi on, sve mi se. Da, nije predstavljeno. Izgleda da neće da me donesu. Idi, lezi me, čoveče. Ako me zovu... Doneću ti, ajde, neću ti. Molim te. Nemaš problem. Ajde, vidimo se, hvala ti na razgovor. Viješ kada je razgovor.